Narodna biblioteka Dositeja Obradović bila je danas domaćin mališanima iz preškolske ustanove Mladost, koji su posetili zavičajno odeljenje sa ciljem upoznavanja domaćih pesnika i interesantnih detalja o gradu u kojem žive. Ta aktivnost deo je upoznavanja mališana sa kulturnim ustanovama u gradu u kome žive, a biblioteka svake godine besplatno učlani sve preškolce. Zaposleni u predškolskoj ustanovi Mladost izabrali su Narodnu biblioteku za posetu najmlađih zbog velikog interesovanja mališana za pesme iz zavičaja koje su izvodili na Festivalu stvaralaštva mladih. Odabirom pesme za učešće na Festivalu stvaralaštva mladih primetili smo da su deca zainteresovana za svoj grad, za delove grada koji se pominju u pesmi. Na predlog dece krenuli smo da istražujemo o svom gradu. Otuda i tema Voljeni grade moji. Na pitanje zašto volimo svoj grad, deca su odgovorila zato što sam tu rođen, zato što tu živim. Pa smo došli do zavičaja, a roditelji su dali predlog da posetimo i zavičajno odeljenje. Tako smo danas ovde da saznamo nešto više o našem zavičaju. Odlična saradnja predškolske ustanove i biblioteke prisutna je godinama, a ogleda se i u besplatnom članstvu predškolaca u biblioteci. Naši najmlađi korisnici su nam jako važni iz prostog razloga što nam je želja da ova kuća, biblioteka, bude njihov dom, da ga prosto osete kao svoj dom, mesto gde mogu ne samo naći neke zanimljive knjige, već mesto na kom mogu da se okupe, da se druže, da uče i da se bave nekim drugim aktivnostima. Posebno za tu najmlađu grupaciju naša biblioteka stavlja poseban akcenat u smislu da mi konstantno radimo na promovisanju i potenciramo to kreativno stvaralaštvo tih najmlađih. Mališani su domaćinima poklonili specijalno napisanu pesmu posvećenu Novom Pazaru.